Knjaževački preduzetnici, čija su mala preduzeća registrovana u selima Knjaževačke opštine, potpisali su ugovore sa opštinom Knjaževac o dodeli bespovratnih sredstava za podršku razvoja privrednih aktivnosti u seoskim sredinama. Opredeljena sredstva preduzetnici će iskoristiti za nabavku novih mašina, kao i opreme za obavljanje zanatskih, proizvodnih i uslužnih delatnosti. Naša firma se nalazi u Minićevu, ova pomoć nam znači puno. Bavimo se preradom drveta. Naša firma se bavi proizvodnjom stolarije, PVC i aluminijumske. Ime firme je RVTeam 019. Ova pomoć nam znači previše, jer smo preduzeće koje tek u razvoju. Informisali smo se poput sajta opštine Knjaževac, pratimo konstantno, koristimo i druge pomoći u vidu Fonda za razvoj i svaka pomoć nam je dobrodošla. Naša firma se bavi proizvodnjom peciva, hleba i tako dalje i mnogo smo zahvalni vašom pomoći. Bio nam je potreban okrugitelj testa koji će nam dosta pomoći u toku rada. Ja vršim uslužno šimenje za firmu. Daju mi posao i tako. Za koju mašinu ste aplicirali? Za Iberdek. Kako će to pomoći u vašem poslovanju? Pa pomoći će, ubrzat će proizvodnju. Sam seče konac. Opština Knjaževac intenzivno ulaže u razvoj seoskih sredina, pružajući podršku preduzetnicima kako na selu, tako i u gradu. Ovim konkursom koji je raspisalo Ministarstvo za brigu o selu, omogućit će se efikasnije korišćenje potencijala za održivi ekonomski i društveni napredak seoskih sredina u cilju kreiranja novih radnih mesta, ali i razvoja lokalne zajednice. Opština Knjaževac je dobila sredstva od Ministarstva za brigu o selu za pomoć preduzetnicima u seoskim sredinama i mi smo raspisali konkurs na osnovu koga smo izabrali preduzetnike. Zapravo svi oni koji su se javili, ispunjavali uslove, a koji su se i uklapali u budžet koji smo imali, su dobili pomoć za nabavku nekih novih mašina. U razgovoru sa ljudima koji su dobili ovu pomoć videli smo da svi oni imaju nameru da svoje poslovne aktivnosti povećaju i proširuju. Radi se uglavnom o mladim, ambicioznim ljudima, što nas posebno raduje, i smatramo da je zaista suština u borbi za opstanak života i u knjaževačkim selima i u Knjaževcu, da se što više naših građana uključi kroz ovakve male radnje, male proizvodnje, više velikih sistema kao što je bila nekadašnja Leda ili IMT-a po nekoliko hiljada radnika nema i neće ih ni biti, jer više ni Knjaževčana nema kao što nas je bilo pre 40 godina i kada je bilo 16.000 zaposlenih samo u privredi. Ali kroz ovakve male preduzetničke radnje, kroz male proizvodnje, kroz male radionice koje će zapošljavati 2, 3, 4, 5 čoveka, može da se apsorbuje veliki broj ljudi koji su trenutno na birovu i koji će biti i zadovoljni, koji će bolje zarađivati, i to je nešto što je put kojim ćemo i u narednom periodu ići. Napravit ćemo i bazu podataka sa svim malim preduzetnicima na teritoriji opštine Knjaževac, gde ćemo ih i putem SMS poruka, a i direktno na skupovima obaveštavati o svim instrumentima podrške koje će imati i lokalna samouprava, ali i ustanove sa republičkog nivoa, kao što je Nacionalna služba za zapošljavanje, kao što je Razvojna agencija Srbije, Fond za razvoj, neko od ministarstava. Kogod može da pomogne, ima neki konkurs, raspoloživa sredstva za te namene, mi želimo da naši Knjaževčani budu informisani, da im pomognemo u pripremi dokumentacije, kako bi što više sredstava za poboljšanje njihove aktivnosti došlo u njihove radnje. Rok za realizaciju svih aktivnosti je 25. maj 2025. godine.